Boudiac, Boudiac, Boudiac. Vous dites Bossiliac. Boudiac, Boudiac, Boudiac. Vous dites Bossiliac. Boudiac, Boudiac, Boudiac. Vous dites Bossiliac. Il est au cirque, brale. Dai 20 dinara, brale. Jedi krastavce, brale. Jedi putericu ovu mladu, ovu. Brale. Jedi grožđe, brale. Jedi kukuruz. Jedi ove breskvice, brale. Uzmi sve što ti paradajz pruža. Danas je paradajz, a sutra naprave od njega kečap. Uzmi tikvice, brale, pa ih ono, ispokuj. Ispokuj sa brašno jaja i roke na ulje. Ne, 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 ne. Uzi paradajza, eno ga tu ima iza. Reko kiza. Brale, jedi lubenice, brale. Jedi lubenice, one su zenice. Ko u očima ovaj zenice. Jedi. Brale. Brale, to je ženka. Ženka koja rađa plodove. A muškarac pravi, a žena rađa. Kvalitet, kvalitet. E, ovo je kvalitet. Brale. Uzmi kvalitet, brale. Super slatko. Slatko, slatko. Super slatka. Nije kratka. Jedi šangarepe, jedi paradajza, jedi ljute paprike iz naše, Leskovac. Leskovac. Čak si? Odlično. Ja sam malo neozbiljan, neozbiljan, ali dobro je, dobro je, dobro je. Malo sam neozbiljan, malo sam neozbiljan, a to je zbog toga da bi bilo interesantno, jer kad bi bilo sve ko onako, onda bi, ko bi ne bi gledao, niko. Moram bude malo drugačiji. Ne, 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 ne. Kako si, druže? Anijelos, kako si? Evo, ja pokušavam da se smijem u ovom materijalnom svetu. Moraš uvijek kontriraš. Kad ti je teško, ti se smeji. Može ovako, kiselost. E, uzmeš ljutu papriku i pojedeš celu i onda snimamo se. Jednu guzicu staviš, jednu usta i onda dva puta ljuta. Ne, ne, i uzmeš bibera, punu kašiku bibera i pojedeš i snimamo kliptinu, brale. I kijemo. I kijemo, brale. Ili uzmemo ovaj... buđav sir koji je prošao rok trajanja, pojedemo parče i ono gorko bude u ustima i snimamo kriptinu. I dobijemo prolip. I dobijemo prolip, brale. Boli me stomak. Tebe ćeš olje. Brale, uzmite prostamol. Dajte WC papira. Dajte WC papira, brale. Pusti vodu dok ono odu. Neću budem prost, kao vam prost. Brale. Ne. Poznaš Formula 1? Da, Alan Prost. Bio prost ceo život. On je bio prost? Ceo život, ali je vozio. I bio i javan. E, zdravo drugarice. Ne, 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 ne. Prodat ćeš ti te tekvice, ja se nadam. I kupus. Biće kupusa, samo nas biti neće. Kupusa. Ne, ne. Ali će biti krompire. I bit će. Zavisi, ako je zemlja suva... Suva? Kako je zemlja ovo? Suva. Suva. Zemljavita. Ne, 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 ne. Zemlja suva, a veter duva. Možda neka baba čaj kuva. Možda će i ona dati, staviti C začina. Možda će ljubav biti na 100 načina. Imam kombajn, imam stan, nemam ženu, nemam ni plan. Da, ne. Ako nađem ženu, nek mi rodi dete, morat ću njoj da češam pete.
Morat ću nju da kupam kao malo dete, a ona kaže, moje dete iz epruvete. Ma kakav je epruvete? Ja ga napravim, brane, kao trđavu, brane. Turbo, samo ti ga rodi, ali hodaj po vodi. Aha! Ono, redko ko je takav i osjećaj. Takav. Suda sam po telu, takav. Dlakav. A neke žene kažu, ja kako si dlakav, pa jebe ga, da nema dlaka ne bi bio dlakav, je tako? Dobro, dobar si, živele dlake, živele dlake.